Šta voliš? Volim da ga primam. Ovdje sam volim. A kako voliš da ga primaš? Voliš da imaš? Pa volim, ali se nekad se tresu, onda ne volim. Pokaži mi. Šta, ćeš mi pokaži da imaš lepe ruce? Sastav za kurve, za kurve. Mislim, kurve su još 100 put bolje od ove redovni, ne daj ti Bože. Jedan dokaz da je kurva, prvi dokaz drugi, kad se dana kurac, ona misli da je ribica. Klinke se satiru od kurca, dokaz dokaziva, nisam mogo ceo da ga snimim. Ali u pesmi je dobar hin, jer su kurve, one su kurve, ne mogu da sednu bez hite i kare da dišu. Od 14-15 već se satire, već ima dečka već se jebe. Šta da drugi kaže, kad se ona satire. Vi ste kurve, gore ste od kurve vi, devojke, ha. Ove normalne što govore za kurve, 100 put su gore od kurve. Kunem se, 100 put su gore od kurve. Ove redovne što nisu kurve, 100 put su gore, ali na jedan način. Puši do svome dečku, drkadu mu karu, onoj svrši na facu. Možda je pesma vulgarna, ali je realna. Više poštujem kurve nego ove redovne, zato što su one još gore od kurvi. Naziva do kurvama, ali kurve jesu kurve i priznaju to. Ali ove realne devojke ne priznaju da su gore od kurve. Jebu se na svaki korak, treba im pare da imaju, treba im pare, a treba im i sve. Gore su od kurve, kurve makar poštujem, za kurve imam razumevanje, a za ove redovne nemam, jer su kurve. Danas od 14-15 sve satiru od kurca. Jedna likuša mi poslala klip di drka pičkicu, ali taj fest nemam. Kurva, sve su kurve i jebote. Zamisli kad ti pošalje u klipu da drka pičku, ja je oma blokirao, jele malo letnica. Šta da kažem brate, prva rime, prva pesnica. Sve su kurve, ove redovne drkaju i kažu za kurve svašta. Alo, kurva Barzarovi za pare radi da preživi, javi kurvetine. Ove što vređadu kurve i gore su od kurve, jebu se. Ali to je jedan dokaz da se jebu, da su kurve najbolje na svetu. Zato što kurve priznajedu da su kurve, ali jebi ga život i natero. Kurva da se ne jebe za pare, ona ne bi imala šta jesti. Ove redovne devojke koje nisu kurve iz Srbije, najgore su protiv kurve. Oni kurve nešto kažu, kurva za kurvu kaže, ali jebi ga gora je. Kurva za kurvu kaže uvek fora bole. Kurva za kurvu kaže uvek 100 put gore. Fora u tome da kurve ne mogu da vole, ali zato se jebu. A ove drolje što mogu da vole, nega isisaju kurve maloletničke. Šaljedu ti video zapise di se jebu. Alo, jesi toliko normalna, jesi retardirana, halo. Ti si kurva jebena, ti se jebe za pare, ali opet kažem, ove što se jebu za pare 100 put su realne od ove što nisu kurve. Ja tako smatram, ove realne devojke su kurvetine, a kurve se jebu za pare da bi preživele. Ove 100 put gore. U svaku, ako imaš dobru zvaku, u dobru zvaku možeš da jebe svaku. To je to.